Okupili smo se danas ovde da pokažemo celom svetu koliko nas ima i da smo jedinstveni u našoj borbi. Jedinstveni pre svega u tome da ostanemo i opstanemo na našim vekovnim ognjištima. Kao majka četvoro dece i baka troje unučadi, koja živi na severu, a radi na jugu Kosmeta, hoću da poručim da smo jedno i da se duša od tela ne odvaja i ne deli. I u ovoj borbi za osnovna ljudska prava moramo da istrajemo, jer mi želimo pre svega mir za našu decu, da žive i odrastaju kao i sva ostala deca, da im svakodnevica ne bude sirena za uzbune, već igrališta, bioskopi i pozorišta. Hvala našoj državi Srbiji što stoji i danas uz nas i ovim teškim trenucima brine o nama i nesebično nam pomaže i što je najvažnije, zalaže se za mir i stabilnost. Borba majki je velika. Ne brinu majke samo za decu da budu obučena i sita, nego i kad ih pošalju u školu, hoće li se sigurno i bezbedno vratiti. Već brinu i o njihovoj sada već upitnoj budućnosti na ovim prostorima. I zato sa ovog mesta, sa svete srpske zemlje, šaljemo poruku mira i molitvu Gospodu da nas čuva i da podari mir. Da vam prenesem podršku sa juga, iz Kusca, kod Njilana, iz Gračanice i svakog drugog mesta sa prostora Kosova i Metohije, gde žive naši Srbi, gde majke gaje svoju srčad. Odavde nema nazad.